da bi želeo da budeš isti kao ja. Prvi album, da, to je taj rad. Ljubljana, Šiška, da, to je taj grad. Fudex ekipa, to je taj zona. I tamo gde je šake, tamo tebra ja sam. Mislim da sam bio dosta jasan. Fudex gangsta, Fudex hasla. Ako mi stane na pocen, da mu malo basa. Mnogo si šans, me mnogo si šalo. Ja sam tu jer rokam samo tvrdo. Ja sam tvoja, ja sam taj Krimos. Pitera, Jerry Blue, sve kim je bila sinoć. Ovde me znaju, jedno si Max Patike. Ovde me znaju jer sam original.